kako teče žetva u Srbiji, kakvi su prinosi, kakve su mogućnosti ukoliko ne želite da sejete žito, šta biste drugo mogli da sejete. A u narednih nekoliko minuta govorimo o stočarstvu. Vidjet ćete i čućete priču kolege Uroša Davidovića o junadima. Poštovani gledalci, pogledajte ovu junad ovde. Ovo rečeno rečnikom mesara može da se okarakteriše samo kao sjajna roba. Dakle, tu je but, tu je slabina, leđa, prava, čvrsta, snažna, ovo su kao bukvalno bilderi, imaju tu negde 550-650 kila, dakle u klasi odlične životinje za klanicu, a mi se nalazimo u mestu Stapar koje je bilo poznato po tovu junadi, 1500 junadi se nekad ovde tovilo u Staparu. Danas je ostalo svega petoro ljudi koji se bave tim poslom i to se broje životinje možda na stotine, a možda ni toliko. U svakom slučaju, prije nego što ostavimo da pričamo o junadima u Staparu, čisto jedna mala digresija i lepa stvar koju smo zabeležili u dvorištu gospodina Aperlića, a to su ove sanke koje su nekad služili, to je ostalo iz starina praktično da se smesti hrana za male životinje i da kad se to nekad teralo po paši, po barama, po raznim drugim mestima, dakle da im se dopreme žitarice tokom zime da životinje ne pocrkaju. Danas je to jedan lep eksponat u dvorištu. Ali, vratimo se na ono što je glavna stvar ovde, a to su ova junad koju vidite. Dakle, evo vidimo, oni već naskaču, spremni su za isporuku i mi ovde razgovaramo sa, možemo da kažemo, i među posljednjim tovljačima junadi ovde u Staparu. To su gospodin Kovač i gospodin Aperlić, inače kumovi tovljači celog svog života i sjajni sigurno u ovom poslu koji rade. Gospodine Aperliću, recite nam, interesantna je ta tradicija tova junadi u Staparu ovde. Zašto je to prestalo? Zašto više nema junadi kao nekad? Pa, prestalo je iz prostog razloga zato što ljudi više nemaju računa da se tim poslom bave. Ostali su samo oni najistrajniji i koji vole taj posao. A u slučaju baš nas dvojice imamo i sinove, pa oni bi hteli sa tim poslom da nastave da se bave, a po svoj prilici i mi ko zna dokle ćemo to raditi. Najverovatnije da ćemo prekinuti. A koliko tovite vas dvoje zajedno ili recimo vi pojedinačno? Pa kum ima oko 70 komada, a ja imam uvek 30-40, zavisi od kad prodam gotovu telad, gotove bikove kad uzmem telad i tako. Koji je tu sistem tova? Vidimo ovde u jaslama uglavnom je seno plus prekrupa ili šta se ovde nalazi? Kako tovite? Pa to se zove slobodan tov, ali mi ne hranimo silažom, mi hranimo suvo, znači prekrupa kukuruzna, suncokretova sačma, seno livatsko, seno deteline, slama, eto je. Zašto tako? Zašto ne silaža recimo? Pa iskreno da vam kažem, ovde kod nas to, samo ovi ljudi koji imaju farme krava, oni to rade tako. Razmišljali smo o tom, ali još nismo počeli to da radimo, a iz prostog razloga što treba da pravimo onda trenč silose, treba još da ulažemo para, a mi jednostavno na to za sad nismo spremili, jer nismo čvrsto odlučili da ćemo nastaviti i u budućnosti da se bavimo tovom bikova. Da. A znači ovo je suvi tov, dakle ide samo, ide prekrupa, ide slama, ili im dajete slamu ili sami uzimaju sa prostirke? Ne, sa prostirke uzimaju i bacaju se dva put dnevno, ujutru i uveče se bace i oni što uzme ovo ostalo stoje, ali na taj način pravimo i više stajskog džubriva koje iznosimo. Eto, to je korisno toga. Koliko brzo mogu da sutove tako, bez silaže, verovatno i manji unos hrane ili recimo koliko mogu da unesu hrane, kabaste, materije, svega? Pa sve zavisi od kvaliteta koncentrata, znači koliko stavljamo suncokretove sačme, sojine sačme, mekinja, kakav se koncentrat pravi na predovi. Inače, mislim, vidi se po junadima da se hrane dobrim koncentratom i oni takvi, mislim, za 11 meseci mogu da budu, za 11 meseci koliko i mi držimo, mogu da budu oko 600 kila i preko 600 kila. Kad i prodajemo klanicama. A s koliko ih nabavljate? Pa otprilike sa 150-60 kila ulaze u to. 70, zavisi se. Ali znači uzimate stari... Zavisi kakvu telad nabavimo, jer mi baš ne možemo mnogo da biramo. Jer teladi nema. Teladi nema, ali znači nabavljate stariju telad koje već mogu tu kabastu hranu da konzumiraju malo većim količinama koji imaju razvijen burak, tako da je to u svakom slučaju pozitivno. Recite nam, gospodine Kovač, kako se nalazite za nabavku Kovačev, kako se nalazite za nabavku teladi? Ima li teladi da se nađe po Srbiji? Vidimo ti naši jadni odgajivači mleka, njih sve manje ima gazdinstava koji imaju krave.
kvalitetni telad ima, ali je prilično skupa. Znači ja konkretno uzimam od Čikamiće, Tešće iz Jarka telad, po meni on je najjači tu što se tiče toga. Telad su 600, preko 600 eura, znači može ih nabaviti. E sad, pitanje je koliko nama ostane tu u toj celoj priči, znači tele 600... Preko 600 evra? Pa konkretno sad sam donao 625 evra telad, sam plaćao od 180 kila. To je malo jača cena? Pa malo jača, ali prva liga tela. Znači, tako da isključivo simentalac i muška telac u pitanju i što se tiče kvaliteta teladi, zadovoljni smo i može ih naći, ali su preskupa. Da. Ali vi u principu i ne možete da kupujete telad pojedinačno od, ne, od ljudi koji imaju svoje farme krava, to je tehnički neizvodljivo, tako? Tehnički neizvodljivo, na ovom prostoru ovde kod nas nema, to je uglavnom Holštajn, znači primorani smo da kupimo od ljudi koji to preprodaju, odnosno bave se trgovinom. E sad tu nam dolazi taj problem što konkretno sad u ovoj zadnjoj turi od 30 komada što smo uzeli ne možemo da ostvarimo pravo na subvenciju zato što su iz ministarstva tretirali to kao nelegalnu trgovinu i to je taj problem. Da, to je sledeće važno pitanje. Yes. Vidimo teladi za vas, telad očigledno zdrava, živahna, ništa im ne hvali, imaju zdravstveno uverenje, evo može, kamera prikazuje i telad, ali evo mogu gledaci da vide i pasoše, dakle postoje zdravstveno uverenje da su telad zdrava, imaju pasoše, međutim došlo je do problema. Do kakvog problema je došlo? Pa došlo je do tog problema da mi kao od kupci tih, krajnji kupci teladi, nismo te teladi uzeli direktno od onoga koje je proizveo, nego smo uzeli od prekupca. Umeđu vremenu su nam rekli da je izašao neki zakon, po tome zakonu telac odmah trebali da pređe na naše ime, međutim nismo, mi za to nismo ni znali. Znači, mi smo ti na kome se uvek nešto slomi i koji ispaštamo. Znači, nisu nas adekvatno obavestili. U mom slučaju, objekat je registrovan kao farma, ja mislim da bi neko trebao da mi je to predoči, da ja to ne smijem da kupim na takav način, nego do sad sam sve kupovao tako i sve je bilo u redu, sad odjedan put ne može. Znači, dobro, gospodine Kovačeva, da li ste vi imali drugi način? Da li drugi postoji? Za nas drugi način ne postoji. Postoji da ja idem u Srbiju tamo dole da kupujem, niti znam od koga ni šta, niti imam prevozno sredstvo za to, mislim, to podskupljuje onda opet u proizvodnju moju. Jednostavno nisam na to navikao i nisam do sad radio i praktikovao tako. Ovo je prvi put eto, da se susrećemo sa takvim problemom. Da, to je nastalo dakle sada. Ali pitanje za vaše kuma. Šta dalje, šta su vama rekli iz Sombora, pretpostavljam ste vi ovde pod Somborom u Staparu što se tiče uprave za veterinu, koje su posljedice, zašto je to ilegalna trgovina, vi ste, imate pasoš, imate transportno uverenje, platili ste sve regularno, ali tako? Mi ne znamo zašto, zato smo vam se i obratili. Da ako možete nekako nam pomognete u ovoj situaciji, jer mi, naša tela, ova tela su sad prepisana su na mene, ali su tamo zavedeno kao nelegalna trgovina. Šta smo mi to nelegalno uradili, ja ne znam. Ja lično 25 godina to vi mi stalno tako radim. A niko me obavestio o tom, nije da se nešto menja. Pošto ja imam registrovan objekat za to junadi. E, to je razlog. I nećemo dobiti subvencije i ne znamo da li ćemo, pošto sledeće godine imamo licitaciju kod nas u našem ataru državne zemlje, da nećemo dobiti zemlju po grlu. Da, to je bilo besmisleno. To su dva glavna problema. Da, apsolutno. A recite nam sad ovako za kraj, nadamo se da će to ipak biti rešeno, mi ćemo zvati ove iz uprave za veterinu da vam objasnim šta se tu dešava. Recite nam samo šta je sa prodajom teladi, spomenuli ste subvencije, da li te subvencije stvarno idu proizvođačima, kako vi gledate na način na koji je to organizovano sa subvencijama? Jel dolaze Albanci da nude ovako malo više para, što bi se rekao? Misliš na to, na bikove kad prodajemo? Na bikove, tako je. Da. Pa vidi, i tu imamo isto problem. Dođu Albanci i nude nam veću cenu. Kad dođu naši kupci, pitaju su pod subvencijama, mi kažemo jesu, oni nas ucenjuju. A koliko znači, nude Albanci? Pa, nude po 20-30 euro centi više. Taman toliko koliko mi dobijemo od države. I znači, kome je onda država dala ti 10.000 subvencija? Nama ili tim klanicama? A plaćaju regularno ovi Albanci što dolaze? Na vagi. Na, kakvi oni plate? Pošteno. Da, nema tu. Ali ne smemo da im damo zbog papira i zbog to, mislim, nema šanse. Mi moramo da prodamo legalno i mi se tog i predržavamo i trpimo i po manjoj ceni dajemo sam da ispoštujemo taj lanac, mislim, da ne bi došli u situaciju da imamo problema da kršimo zakon. E sad ne znamo zašto smo ovde prekršili, to nam uopšte nije jasno.
Da. Mi ćemo se raspitati, zvaćemo upravo za veterinu da vidimo koje rešenje. Mora da rešenje postoji. Ovo su momci koji rade 25-30 godina, kumovi, dakle, tov, junadi, i evo možda se vidi, ne moramo mi šta, nešto mnogo da pričamo, vidi se kako dobro rade. Tu je roba zdrava, jedra, sveža, spremno za klanicu, ovo će biti sjajna junetina, da li negde u Srbiji, da li negde u izvozu, nije to ni važno, ali u svakom slučaju momci znaju da rade svoj posao i nije red da budu kaženi za nešto što nisu, što uopšte nisu radili, nisu krivi. A mi moramo i strateški da se zapitamo šta je sa tih 10.000 tona junetine koje mi možemo navodno izvezemo za Evropsku uniju. Očigledno ili Evropi ne treba ili mi ne možemo. Ali je činjenica da je naše tržište za naš junad Bosna, Albanija, tako ti regioni, Makedonija, uglavnom muslimanske zemlje, da uskoro dolazi i Bajram i praznici, i da će biti zapravo ne Bajram, nego u toku je sada post, pa će posle doći ovako, naravno, i da se da ljudi tamo kupuju juna, da kupuju više mesa. Dakle, to je naše tržište i zašto bi naši tovljači bili indisponirani da oni ne mogu da prodaju Albancima junad, ako mogu da, ako se svejedno unose te devize u Srbiju, a to je bila i poenta svih tih uredbi. To su interesantna pitanja o kojima nadamo se razgovaramo ili u ovoj emisiji, u sledećoj emisiji, ali pitanje ćemo postaviti dok ne dobijemo odgovore. Nadamo se s tim odgovorima, vraćamo se nazad u studio. Odgovore za sad nismo dobili, ali se nadamo da ćemo ih dobiti od Uprave za veterinu. Kontaktirali smo gospodina Dejana Bugarskog, gospodina Ivanovića, koji su bili na sastancima gde su upravo razgovarali o ovoj temi. I nadamo se konkretnom odgovoru u sledećoj emisiji da će biti ovde i da će reći šta se to dešava, koje su to dokumenta potrebno, da ljudi znaju. Dakle, pa da znaju kako.